Ho, Felon, otkud ti u Vagonli? Je li ovaj, kako je onaj tvoj, a? A kako je ona tvoja? Koja moja? A koji moj? Osjećam da imaš nešto da mi kažeš, a? Opet se zaljubljujem u tebe, opet bih te držala za ruku, rado bih sa tobom u braku šaputala na jastuku. Opet se zaljubljujem u tebe, opet bih te držala za ruku, rado bih sa tobom u braku šaputala na jastuku. Felon, Felon, ni jastuci više nisu ono što su nekad bili. Mark, ti si moje sunce, ti greješ moju dušu, bez tebe su moji dani tmurni i oblačni. Je li to ljubavna izjava ili meteorološka prognoza? I to je sve što imaš da mi kažeš. I kad te vidim ja, au, a, na oči padne mrak, kad spomeneš brak. I kad te vidim ja, au, a, znaj da sam omak lak, alergičan na brak. A možda ja imam neki dobar lek protiv alergije? Ja znam da ti sve znaš i protiv svega imaš lek, ali molim te, idi sad u Miraž i osjećaj se kao kod svoje kuće. Poruči jedan koktel Mark Jennings, evo dolazim odmah hitro za 2-3 sata.